Ljubavi napokon sami. Da. Da. Može jedan onaj. Onaj koji ja volim, a? Pa znaš ti šta ja volim. Bože, koliko je novih godina iza nas. Se sećaš? Svih ili... Ne svih novih godina pojedinačno, nego koliko smo zajedno. 24 koliko je. Ovo nam je znači 24, još te služi, hvala Bogu. Ja tako? Da, 24 godine. Smo zajedno i prvi put smo u stvari sami. Sami. Samo nas. Deca otišla. Da. Da popijemo malo. Joj, ali noćas je bilo. Bilo je, pa da ti kažem. Ja kažem nemoj. Doček. Najluđi doček. Ali je bilo i lepih pesama. Stvarno je bilo. Živjeli. Kako kaže? Kako je lepo. Zdravlje te služilo, sreća te pratila. I tebi i nas. Nas i sve one koje volimo. Tako je. Živjeli. I opet kažem, bilo je lepo noćas. Jeste malo samo... Jeste, znam da te boli glava. U to ima onako da te razgalim jednom lepom pesmom. Ajde. Mislim, ne volim naslov, ali je pesma divna. A tebe nema. Juče beše